Smešno. Crko na Boga. Ej, skačeš, brate. Šta će ti Ima mi da ovdje? te tagujem sad na face. Skine taj recording. Šta ćete vas dvojica ovdje? Ma jebe, mora da znam. Eto, ako sad ja dosnijem. Tebe smo i tebe, samo tako. Jo, retro. Mora kažeš da sam lep. Jel radi taj rapid da im dam znanje malo tamo? Radi. Daj mi da im dam znanje, ajde. Smešno. Daj mi po taj rapid. Gdje se uguši, brate, kao da ima jabuku usta. Da se sad smeš. Daj taj rapid, jel? Kako vrati? Se udari. Evo ti radi isti. Čekaj ljudi, ozbiljno, ajde čekaj da. Ne, čekaj, evo pogledaj ovaj link moment. Možda. Jo. Ja. Jo, retro. Ajde, ostavi mi majke. Ej, nemoj da snimaš više, stani. Dosta izgleda. Daj, sad ću stavim kao na YouTube. Ambijente, ajde, daj. Izi. Stopiraj, izi. E, Suze mi Stopiraj. idu. Izi. Stopiraj da stavimo na YouTube, brate, ajde. ne, ajde na MSN da ti pošaljem sliku. Ja, Rudo, stvarno si majmun. Retro. Kaže, možda rodilo dite, ali se ne zeće. Čekaj da nađem sliku. Ne bi normalno. Ma ja ću da uradim, pošalji mi debilo. Čekaj, ambijente, evo šaljem ti sliku na MSN. Ne ambijente, a jebem ti sunce. Ne bre, neću ovo, šta će mi moja slika? Pa da imaš to što Uroš odradio, odradit će iz ostale, samo da ne Pa baviš. pošalji. Kako je to slike tamo razmenjujete? A Rudo zna, brate, bolje, ej. Stidite se! Rudo. Pogledaj kako je ružna slika, brate. Gledaj, ti Pa ako nemaš brate, bolje to pa nisam ti ja kriv što si ti ružan. stvarno. Pa stvarno. To samo meni upakovao ili?